Na kampu u Dojkincima učestvuju mladi iz 10 organizacija koje su deo projekta Uključi se, participiraj, kreiraj i volontiraj. Sa njima su i predstavnici projektnog tima. Realizuju se različite aktivnosti usmerene ka cilju projekta. Ono što jeste u stvari bio cilj kampa, obzirom da je cilj i samog projekta i izrada kasnije strategije za mlade u Pirotu, jeste naučiti mlade šta je strategija za mlade, kako ona izgleda, kako se izrađuje, šta je javno zagovaranje, javni nastup, komunikacija. Takođe smo imali i nekoliko, da kažemo, zabavnih aktivnosti koje su se vezale za timski rad i zajednički rad i motivisanje mladih kroz aktivizam i volonterizam. Koliko su mladi zainteresovani da se uključe u ovakve projekte? Meni se čini da oni nisu znali u šta se upuštaju i da smo im mi negde na početku u stvari rekli šta je ono što njih zapravo očekuje. Možda smo bili malo skeptični, ali smo očekivali negde da dobijemo neki feedback. Ono što smo dobili je mnogo više od naših očekivanja. Mladi su spremni da rade, izlistali su neke sjajne ideje koje se mogu kasnije uvrstiti u strategiju za mlade. Radili na različitim problemima, radili sa meštanima sela, pomagali im u rešavanju nekih određenih problema. Tako da možemo da kažemo, iako je grupa mešovita, dakle imamo i muškaraca i devojaka i romskog stanovništva i da kažemo nekih drugih ciljnih grupa, grupa je negde našla svoje zajedništvo. Zadovoljni su radom grupe za koju Nešićeva očekuje da zajedno realizuju i druge projekte u budućnosti. Kamp se završava sutra. Učesnike posle toga očekuju nove aktivnosti. To su organizovanje fokus grupa u njihovim udruženjima sa drugim mladim ljudima gde ćemo uraditi dodatno istraživanje o potrebama mladih u Pirotu. Iako je, navodi udruženje Trnjipe, nosilac projekta, podjednako su angažovana sva udruženja koje se bave volonterizmom i aktivizmom, a sa kojima je pre mesec dana potpisan memorandum o saradnji. Projekat finansira švajcarska vlada, realizuje se u saradnji sa Helvetasom i građanskim inicijativama iz Beograda.